Trač ili glasina je priča koja je najčešće mešavina istine i laži, koja se širi od usta do usta. Sociolozi dele tračeve na tri vrste. Tračevi koji odražavaju zajedničke želje i nade onih koji ih šire, oni koji se šire iz straha i treća vrsta tračeva to su zlonamerne glasine motivisane agresijom, mržnjom ili predrasudama kojim se namerava potkopati lojalnost određenoj grupi ili narušiti međuljudski odnosi. Danas, popularna štampa koristi sve tri vrste tračeva kako bi povećala svoj tiraž. Pa danas je kod nas sve trače istina, ne znaš više šta je šta, ali to možeš da se vratiš u 2000. godine kad je pobedila, za koju smo se mi svi novinari zalagali, pa smo onda jedno 8-9 meseci niko nije pisao istinu o tome u ljuljkani onim što je doneto. Međutim, da se vlast učvrstila, uzela novine, glavne novine u svoje ruke i u tom trenutku su rođeni tabloidi. Dakle, kad nemaš punu istinu, onda ideš sa insinuacijom, lažima i tračima. I onda to imaš danas. Tako da ti danas ljudi više veruju Kuriru, da ne govori neka druga novina, dakle, dnevnim tabloidima. Ovo je tračarska zemlja. Samo lažni moralisti mogu da svrde kako smo mi čistunci, kako ne volimo da ogovaramo i olajavamo, a kad su Vojvođani u pitanju, ja uvek kažem da postoji sindrom koji je opisan u književnosti, to je sindrom Frau Gabriele, koja može biti i muško-žensko. Trač se prenosi brzinama koje su veće od brzine svetlosti, a ljudi koji se njima bave zovu se tračare. Postoje dve vrste takvih osoba. Standardne tračare, odnosno Radio Mileve i režiser verzije tračara. Radio Mileve prenosi informacije uz sitne izmene, dok uz napredovale verzije režiraju i montiraju nepostojeće scene kakvih nema ni u španskim serijama, niti u kolumnama poznatih pevačica. Moj urednik Marić stalno je govorio da je laž jača od istine i da ljudi više veruju laži nego istini. A to nas je naučilo i poslednjih 20 godina. A kad pišeš laži, shvatiš da te ljudi više čitaju i kupuju upravo te novine. Stari ljudi su govorili da se dobar glas daleko čuje, a loš još da. Pametno osmišljena glasina ostavit će dubok trag u srcu osobe koju ogovarate. Parola osoba koje ogovaraju je da ako sebi ne mogu da olakšaju život, onda će drugima uspeti da ga otežaju. Time više govore o sebi nego o drugima. Teško se od toga odbraniti i najteže ljudima koji su u javnom životu, koje prate takve priče. I onda su oni naterani ili da se brane ili da kažu to pišu budale pa narod ne kaže šta hoće. A događa se nešto drugo. Ti pročeš na najcrnje o nekome danas. I ti kao čitalici naivni, oni počeli da razmišljaju njemu zaista najcrnje. Međutim, sutra kad se pojavi nova vest, ono je potpuno zaboravljeno što je bilo juče. Međutim, postoje ljudi iz takozvanog jet seta koji preko tračeva i tabloida uspevaju da grade svoju karijeru. Brzo to prođe. Mislim, mnogi sa takve ljudi isprahila. To može kratkog daha to da bude. To je sada samo trenutno. Pa smatram da je to odrast neobrazovanja, nekulture i da je to kratkog daha uspeh. Da bi trajali, morate da radite. Samo rad i trening. Znači, bez rada nema ništa. Kod nas jet set, to je drugo ime za nekakve džabalebaroše koji idu od mesta do mesta, jure sebe po gradu gde je džabe. Obično nemaju žute banke i to je naš jet set. To je drugo ime za ološ u svakoj civilizovanoj zemlji. Ja ne mislim stvarno ništa o njima. Dugo sam bio u situaciji da moram da komuniciram sa svima i da mislim o svemu i svačemu. U poslednje vreme, s obzirom da se bavim svojim poslom onako kako ja hoću i zbog sebe, i s obzirom da sam radio ovu emisiju Plesom do snova, naučio sam da postoje jako teške situacije u životu kroz koje ljudi uspevaju da budu dobro i da se bore za sebe. I to je nešto što je jako bitno. Sve ono što su to, tračevi, šta ljudi misle, ko će šta da kaže, na osnovu čega oni žive, ko te slikao, šta da bude, prođe, apsolutno nije vredno da se čovjek bavi time. Pop Spira je hteo i bio Bog zna kako rad, ali štego. Pomislimo na trač, jedna od prvih asocijacija su nam nekoliko žena sa viklerima koje sede oko stola, piju kafu, jedu ratluk i obavezno drže cigarete u rukama i pričaju što tiše jer i zidovi imaju uši. Jedine sportske aktivnosti kojih će u Srbiji uvek biti, a koje nećete čuti u sportskoj hronici, jesu trač partije. Obrijan! Ja, sirota telaš da sova, ajde malo još kažem samoj sebi, daj da ode malo da gospe soke, pa mora ona to znati kad drži duća. No, se ja zaražam ovaj prokleti parada iz kod kuće i baš sam danas našla da ga kuvam. Tako, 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 tako
Naravučenije priče da je trač ovisnost siromašnih koji nemaju nikakvu drugu zabavu nego da se bave tuđim životima. I da je to jeftina seljačka zabava. And David was so pissed. Oh, man. Profesor psihologije Robert Dunbar rekao je da je dobar trač onaj koji povezuje, a napomenuo je da je to posebno izraženo kod lovaca, vojnika i saradnika. Kaže i da muškarci i žene podjednako ogovaraju, ali dok muškarci uglavnom pričaju o sebi, žene pričaju o drugima kako bi ojačale međusobne odnose. Taj vid ponašanja potiče još od nastanka prve ljudske zajednice. That's awful. Is he okay? And then you tried to kill yourself, but you just ended up taking 4 aspirin and falling asleep instead. Dobar trač je zaista onaj ako je istinit. Ako ste zaista kao pojedinac, kao građanin, videli neku poznatu ličnost u švaleraciji, a za to niko ne zna, štampa ne zna, to je dobar trač. To je ono o čemu treba pričati. A ono marketinški, ja izigravam čednu damu i čednu gospođu, a hajcam sa strane, to su vam srpski mediji. U srpskim medijima, kada su tračevi u pitanju, prodaje se laž, a ne istina. Jednom sam robijao što sam verovao ljudima. E pa drugi put neću. Do sada većina antropologa je pretpostavljala da se jezik razvijao tokom muških aktivnosti poput lova. Dunbarova intrigantna istraživanja pokazuju da su žene, naprotiv, zaslužne za razvijanje jezika kao načina sporazumevanja. Eto još jednog dokaza kolike su one vrbljivice. Tebi da kažem, pa za 5 minuta zna cela ulica. Kad naučiš da ćutiš, onda ću ti reći. Psiholozi nas uveravaju u to da zbog trača ne treba gubiti glavu i padati u vatru, ali da obično, rekla kazala, treba razlikovati od zlonamernog spletkarenja. Ipak, trač je postao redovna pojava u međuljudskoj komunikaciji. Danas tako gutamo tračeve laži da je strašno, smo postali sastavni deo života kao voda doručak ili rakija preručak. Sledeći put ako želite da ogovarate, setite se stare poslovice koja kaže da ako u nekog uperite prst, ne zaboravite da su 4 i dalje uperena ka vama. Sve vam se vrlo lako može vratiti, a i svaki trač će stići do osobe koju ste ogovarali. Tebi da kažem, samo laješ, usta ne zatvoriš. Tata. Šta je? Kako to razgovaraš s mamom? Kako zaslužuje.